U deceniji ubijeno je više od 320 žena. Više od 400 dece postali su siročići, a istraživanja pokazuju da se ubice ne kaju i da je najveći problem neprijavljivanje nasilja, rečeno je na konferenciji za sprečavanje i iskorenjivanje femicida u Srbiji. Ove godine ubijeno je 25 žena. Ovakvi podaci nisu ohrabrujući i mnoge organizacije, institucije i čak i Ministarstvo unutrašnjih poslova edukuju javnost kako da prepoznaju nasilje i da prijave nasilnika. Više o tome Tatjana Nikolić iz Centra za devojke u Nišu. Dobar dan i dobro nam došli. Bolje te našla. Evo, Međunarodni dan borbe protiv nasilja je u ponedeljak. Tim povodom smo videli i spot. Koji je cilj ovog spota? Ovaj spot je urađen pre jedno, ja mislim, pola godine u okviru projekta Aktivno i javno protiv nasilja nad devojkama, koji je finansirao, odnosno podržao nas UN Trust fond. Cilj je bio zapravo da što široj javnosti na vrlo jednostavan način zapravo kažemo šta je nasilje. To je jedan od spotova. Imamo takođe, pošto radimo medijsku kampanju na društvenim mrežama, imamo klipove i postove koje takođe pričaju i komuniciraju zapravo sa javnošću na jedan vrlo jednostavan način. Imamo dugogodišnje iskustvo, znači dosta radimo, ovo nam je bliska tema i misle smo da je možda zaista vreme da na jedan jednostavan način zapravo podelimo sve to što znamo i što inače delimo sa aktivistkinjama našim i sa zainteresovanim devojkama koje dolaze i prolaze kroz edukaciju, instruktažu, pa onda zajedno sa nama rade, da to što znamo i na taj način, a s druge strane i kroz, naravno, jako veliko, dugo iskustvo, da sve to nekako prilagodimo i na jednostavan način prezentujemo široj javnosti. Dobro, bitno je, znači, da se prijave nasilje. Centar za devojke postoji više od 20 godina. Kakvi su rezultati? Evo, promenjen je i zakon o porodičnom nasilju. Kakvi su benefiti svega toga? Da li se dovoljno zna? Da li su žene uplašene i dalje? Pošto s obzirom na to da imate i SOS telefon, kakve podatke imate recimo u poslednjih 5 godina? Da li prijavljaju? Centar za devojke postoji 21 godinu. I ono što prvo moram da kažem, kada sam ja počela, to je pre 23, znači na SOS telefonu za žene i decu žrtve nasilja, nije postojao zakon ni jedan, niti se nasilje, niti je pojam nasilja postojao, niti se znalo šta je. Tako da za ovih 20 godina urađeno zaista mnogo, pre svega feminističke organizacije su najviše doprinele i da se zapravo zakoni krenu da postoje, a onda su naravno i lobirano i vršen pritisak da se oni menjaju. Ovaj poslednji je donet pre jedno dve i po godine, tako mi se čini. Svake godine Centar za devojke zadnjih 5-6 godina, recimo, pravi konferenciju jednogodišnje vezano za temu nasilja. Pozovemo sve relevantne aktere. Ove godine će biti 24. decembra. To znači sud, tužilaštvo, Centar za socijalni rad, policiju i nevladine organizacije koje se time bave u našoj zemlji, ali i koleginice iz regiona. Ove godine će biti iz Makedonije i iz Bosne, tako bude često. I ono što je bitno, onda zapravo pričamo i o zakonu i o tome šta se u toj godini dešavalo, koji su propusti, šta treba menjati, šta je ono čime smo nezadovoljni i ljudi iz institucija i mi iz nevladinih organizacija. I to su dobri susreti. A šta treba menjati u stvari? S obzirom na to da je u Nišu pre dve godine potpisan sporazum između 12 institucija i Ministarstva unutrašnjih poslova kako bi brže reagovale u slučaju nasilja, šta je ono što mora da se uradi da bi bilo bolje? Ono što ćemo 24. čuti vezano za ovaj poslednji period, ja zaista mogu doći iza toga i preneti, da kažem, sažete zaključke, preporuke sa toga. Ono što sada mogu reći, ono o čemu smo do sada, da kažem, pričali i pratili, jeste, pritom je u Nišu, moram da kažem, taj tim, poenta je da sve institucije i nevladine organizacije treba rade zajedno na ovom problemu. I veliki otpor je bio prethodnih godina, to je malo bolje.
Naravno, znači svi moramo da učestvujemo u tome i da se trudimo da to bude drugačije. U Nišu, znači sve te institucije rade poprilično dobro i bolje nego u nekim drugim gradovima. Sada je najveći pritisak, da kažem tako, da nevladine organizacije, odnosno žene koje se ovim bave, poput meni i nekih drugih žena u Nišu, zapravo budu prisutne na tim sastancima koordinacionog tima koji razgovara o slučaju konkretne žene, žena takođe. Zato što žena koja je u nasilju zapravo najbolje zna svoju situaciju. Najbolje zna sa kim ima problem, gde živi, ko su joj saveznici itd. Tako da je to možda prihvatanje žene iz nevladinog sektora, odnosno iz civilnog društva i takođe da se sama žena koja ima to iskustvo nasilja bude tu kad se priča o tome koje su te mere koje treba da joj se ponude. Tako ćemo zapravo imati bolji procenu rizika. Kad ja dođem kod tebe i ti pričaš sa mnom i pitaš me sve što nisi baš sigurna što piše u papirima i od mene saznaš sve što je potrebno, a najbolje ću ti ja reći, uostalom vidjet ćeš u kakvom sam stanju, koliko sam sve skupa, znači zajedno ćemo doneti najbolje rešenje za mene. To jeste zahtevno, ali je recimo tu akcenat koji bi mi sa ove strane stavili. Kažem, 24. ćemo se opet sastati pa ćemo da vidimo šta, da kažem, ove godine šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro, šta bi trebalo promeniti. Ja već imam neke naznake, ali hajde da ostajemo to za 24. Dobro, 25. novembar je Međunarodni dan, tad počinje kampanja 16 dana aktivizma koji se obeležava u celom svetu, naime u 100 država, preko 1700 organizacija. Kako će to biti obeleženo u Nišu, odnosno na koji način će žene moći da saznaju najosnovnije informacije da zaštite sebe ako su u porodičnom nasilju? Ono što centar ove godine, baš 25. znači u ponedljak u 12. radi jeste performans koji se zove Žensko groblje. Bićemo na sredini Pobedine kod Banke dobročinstva, znači pozivamo sve građane i građanke koje žele da dođu i da vide šta mi to radimo. Bićemo tamo, bit će nas 25. Zato što je 25 žena ubijena ove godine. Tako je. Znači, dođite da vidite, medije pozivamo takođe, jako je bitno da budete tamo i da prenesete to što smo mi zamislili kako bi zapravo doprli do svesti ljudi o tome koliko je veliki problem. A znači, svakako treba prijaviti i komšija ako čuje da li može tako? Apsolutno. Svi smo, ne znam da svi znamo, ali odgovornost svakog od nas kao građanina, građanke, jeste da prijavi nasilje. Znači, nije pitanje da li treba. To je naša obaveza, pod jedan. Sada je prijavljivanje i anonimno. Prijavljivanje jeste anonimno. Nije bilo, pa je bilo teže. I prijavljivanje jeste anonimno. Sad, koliko to funkcioniš ili ne, to baš nisam sigurna. Ali čak i da nije anonimno, spasit ćete život, vrlo verovatno, nekom u tom svom komšiluku. Znači, nije bitno da li ćete se vi zameriti komši, da li će vam reći dobar dan sutra. Pitanje je da li ćete ići na neku sahranu. Dobro, to je kada čujemo kada je u pitanju fizičko nasilje, ali postoji i psihičko. Evo, u spotu smo čuli da je to i ako momak brani devojci šta da obuče, sa kime da se druži. Evo, ako nas slušaju sada neke žene, a imaju problem, kako da prepoznaju nasilje? Koje su te glavne odlike nasilja? Mi koji smo malo duže u tome, čak i to primetimo na ulici, prolazići pored nekog para. Ali recimo na radionicama koje radimo, a radimo dosta radionica i možda smo i najprepoznatljivije po tome, znači u srednjim školama, pre svega s devojkama, vrlo često je upravo to da tek kad krenemo da pričamo i pričamo neke konkretne stvari, se prepozna da se to i meni dešava, a onda bi se to zapravo zvalo nasilje. Jedna od stvari koja se nam prepoznaje, taj ciklus nasilja koji podrazumeva neke tri faze. Prva faza je kad ta napetost raste, druga faza je ona kada se dešava
bilo koja vrsta nasilja ili kada se dešava. E onda ide ona treća faza koja zapravo zakamuflira sve i ne prepoznaje se kao deo tog ciklusa. Ta faza je faza ponovnog uspostavljanja veze. On tada, recimo, moli, obećava da neće nikad više, a hoće. Razjasniti to, kad pričamo o tome, i razjasnimo taj deo, dosta devojaka tu zapravo tek... Pa kako da reaguju? Kome da se obrate prvo? Mogu da se obrate, ne znam sad, ako su u školi, od najbolje drugarice do psihološkinje u školi, razredna, razredni, ako imaju dobrog razreda, ako nemaju, postoji uvek neka profesorka u školi ili na fakultetu koja jeste saveznica. To se vidi na tim časovima, znači širina te neke osobe, o čemu priča i tako dalje. Potražiti nekog, jel te, saveznika, nekog starijeg, nekog iz uprave škole, ali to zaista može biti bilo ko. Ukoliko se to dešava u autobusu, pre svega mislim na seksualno uznemiravanje, postoje neki drugi ljudi koji su u autobusu, žene. Ili postoji šofer, ili postoji kondukter, konduktera slobodno. Svedoci smo da je jednom autobusu bilo takvog seksualnog nasilja, ali da putnici nisu reagovali. Ljudi ne reaguju, znači potražite pomoć. Retko ko će se usuditi sam da ponudi pomoć, ali će retko ko da odbije pomoć ukoliko vi potražite. Znači, ono s čime se mi srećemo je da je devojke sramota. Devojke je sramota zato što doživljavaju seksualno uznemiravanje, znači seksualno nasilje, u autobusu, u školi, u hodniku, u učionici. Znači, radi se o osnaživanju žena, devojka i devojčica. Jeste, ali samo sam htjela da kažem, treba razbiti to, ne treba nas da bude sramota, nasilnika treba da bude sramota. Kad to prebacimo, onda ćemo otići po pomoć do kondukterke ili kod šofera, prekinut ćemo nasilje, njega treba da bude sramota. Znači, on je taj koji vrši nasilje, nisam ja, odnosno nije devojka koja je u autobusu. Da, osnaživanje je jako bitno, iznošenje činjenica je jako bitno, pričanje o tome šta dolazi, koje su to predrasude, šta su predrasude koje dolazi iz okoline, zato što vrlo često... To zavisi od mesta i gde živimo, u kakvom, da li je ruralno, da li je gradsko. Ali nismo ništa u većim gradovima... Nije bolja situacija. Ne, nije bolja situacija. Zbog toga su i važni ovakvi ulični performansi koji će biti, znači, 25. u 12, 16 dana aktivizma. Tu će devojke, žene, devojčice naučiti načine da prepoznaju nasilje. I kome da se obrate i gde da traže informacije. Jeste, ono što mi nismo rekli sada, naravno zvati 192, naravno obratiti se Centru za devojke ili naš telefon je 203033 ili nekoj drugoj organizaciji ili otići u Centar za socijalni rad. Znači, jednostavno reagovati. To je jako bitno. Na uličnoj akciji će, pošto je to performans, pre svega će videti nešto što je poprilično potresno i prosto neće proći niko da se duboko ne razmisli o problematici i ovoj temi i o ovom što smo pričali, da li će sledeći put kad čuje nešto u komšiluku ili kad vidi na ulici da okrene glavu ili u autobusu ili će da reaguje. Nadamo se da hoće. Što se tiče Centra za devojke, dosta projekata sprovodite. Evo, nedavno su bili neke druge radionice u 9 gradova i bavili ste se problemom trgovine ljudima, je li tako? Upravo u toku taj projekat, odnosno konkretno te radionice. Centar za devojke se osim problemom nasilja nad devojčicama, devojkama i ženama zapravo bavi problemom trgovine ljudima, pre svega preventivno, ali takođe imamo ove telefone koji mogu da nam se jave što žrtve trgovine ljudima, što ljudi koji bi da se informišu o tome. Imali smo vršnjački trening, odnosno trening za vršnjačke edukatorke pre jedno mesec dana. Prijavilo se iz 9 različitih gradova ove devojke i najmlađa od učesnica je danas u Boru imala prvu radionicu u osnovnoj školi. Jako smo ponosne na nju, naravno s podršku naše koleginice, ali recimo to je bila prva aktivnost koja se na ovu temu
u našoj organizaciji u okviru AT mreže, antitrafikne mreže, održala u Boru. U pitanju su i drugi gradovi, što na jugu Srbije, što uopšte u Srbiji, i to je ovako jako bitno. Na ovo smo posebno ponosni, na te nove vršnjačke edukatorke, ali osim toga se radi dosta sa institucijama. Radi se u jedno 8 gradova sa, znači, policija, tužilaštvo, centri za socijalni rad, radi se okrugli stolovi, to se radili prethodne dve godine, radi se neki, naravno, i sastanci, i onda se u nekom trenutku ima neki zajednički okrugli sto ili neka konferencija, i to je jako bitno zato što zapravo sa ovim problemima se ne možemo baviti parcijalno, zaista sistemski, i svi institucije, svi relevantni akteri moraju zajedno da sede u Nišu ili u nekom drugom gradu kad budemo znali tačno ko šta može i koja je čija nadležnost, a vrlo često se ne zna sve, ali ako sedimo zajedno, ako pričamo ko šta radi, može da radi, gde škripi i tako dalje, zapravo se onda napravi taj sistem između svih institucija. A devojke koje se obrate vama, da li imaju i pravnu pomoć besplatno ili im kažete gde mogu da je dobiju? Mi sarađujemo sa Igorom. Igor Milosavljević, to je poznati advokat u Nišu koji besplatno radi. Jeste. On je izuzetan čovjek, izuzetan stručnjak, i sve osobe koje se nama jave, a treba im pravna pomoć, bilo iz jedne ili druge teme, mi sarađujemo sa njim i onda odemo zajedno kod njega i onda žene pričaju sa njim. Isto važi, znači mi imamo SOS telefon, imamo i 203033. Kod nas žene dolaze, imamo i individualne razgovore, pravnu pomoć smo pomenuli, ali takođe idemo sa njima i u institucije. To znači, ako se žena osjeća nesigurno, da ode sama u policiju, u centar, u dom zdravlja, u tužilaštvo, sud, na neko ročište, mi idemo zajedno sa njom i dajemo joj podršku. I to je jako važno. Koliko je žena tako prošla kroz vašu organizaciju? To ne zna se broj. Ne znam, da. Dobro, ali ono po čemu ste isto poznate, evo za kraj samo da spomenemo, što nema direktno veze sa ovom temom, jeste vaša likovna kolonija feministička i Art Femini. Ili to je jedan način osnaživanja žena? Jeste. I da se one udruže i da deluju zajedno. Baš si se lepo spremila. Jo, jeste, to je jako bitno. Jako je bitno mi kroz zapravo umetnost, kroz pozorište, to nismo pomenili, ali također kroz Art Femine festival koji je u prvi vikend jula meseca, a posljednja nedelja jula jeste feministička likovna kolonija u Sićevu. Tu radimo sa umetnicama, preko festivala uključujemo sugrađanke, kroz pozorište delujemo apsolutno, znači, prema svima, prosto ciljna grupa nam je mnogo šira, znači i muškarci, ženi, mlađi, stariji, i poenta jeste dodirnuti ljude u kontekstu da te informacije koje pružamo, pošto mi pričamo o ovim temama, ne ostanu u mozgu kao informacije, nego se spustu u stomak i idu kroz emocije. Isto to se radi sa 12 umetnica iz regiona, se prijavi i onda su tamo, druže se, rade, a mi sa svojim predstavama ili radionicama idemo i onda je tu ta razmena, osnaživanje, njihovo povezivanje, to su divne prijateljstva, to su divni njihovi projekti kasnije izašli. I što najvažnije, informacije se dalje dele. Apsolutno. Dobro, hvala puno na ovom gostovanju. Evo da pozovemo gledalce 25. novembra od 12 sati u Obrenovićevoj ulici kod Banke dobročinstva, Međunarodni dan borbe protiv nasilja, ulični performans Centra za devojke u Nišu. Gledamo reklame.